Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem video klipu vidjet ćete kakve sve probleme imamo sa suncokretom i kako ih je Mika sam za jedan dan počeo rješavati i kako je dva problema riješio. Verovatno vam je poznato da imamo dosta problema ove godine sa suncokretom. Prvo, sklop nam je dosta loš, imamo puno pojedenog koji nije nikao, svašta, na to se još nakačilo drugarova njiva gdje nešto su prskali, napravili haos i suncokret se osušio. U sve to ja sam nekih zdravstvenih problema imao i Mika je sam morao da reši sve te probleme. Prvo je zakačio sejalicu, to ste mogli da vidite na uvodu klipa, znači išao je da useje suncokret u onu travuljinu, a posle toga je doneo odluku da moramo špartati suncokrete kada ih je obišao jer je video da imamo strašno puno samonika, iako je, kažem, loš je sklop, ali samonika imamo jako puno i onda je rešio da baci veštačko đubrivo, pa ćemo uraditi špartanje koje ćemo vam prikazati u nekom od budućih videa. Tako da možete da pogledate ove dve operacije kako je Mika uradio na 4-5 njiva i vidjet ćete kakvi su ti problematični suncokreti koji definitivno više zbog ovakvog plodoreda nećemo moći da sejemo na ovakav način. Na svake 3-4 godine je preblizu i imamo samonika nenormalno, znači kao da je posejan, kako Mika kaže, žitnom sejalicom. To ćemo morati na neki drugi način plodoredom da eliminišemo. Uživajte u videu. Evo, danas je 28. maj 2024. A ja sam zakačio sejalicu. Idem da presejem neki suncokret. Vidjet ćete kad stignemo na njivu, čućete kakva je situacija i zašto ga presejamo. Evo, stigao sam na njivu. Ovdje je ovaj drugar posejao suncokret i kad je radio prvi tretman sirka, kao što vidite ima dosta sirka i sada ovaj se osušio. Nešto se desilo, da li prskalica nije bila dobro oprana ili nešto sa hemijom, uglavnom i suncokret je krenuo da se suši, ne svaki, uglavnom trebao je da bude ovakav svaki, ali evo ovaj je krenuo da odumire. Ovaj se skroz, ako možete da vidite, osušio i ovaj, znači gotovo je. On ne bi da spremira zbog ovog sirka, pa ćemo da posejemo sada direktno na ovo i onak će onda oprskati totalom da uništi i ovaj sirak i taj suncokret poneki što je ostao, iako ima još nešto širokolisnih trava. Evo kakav je suncokret trebao da bude. A i ovaj isto dobio po listu i ovaj, mada ovaj se možda izvuče, ali takvih je malo, možda 10% njive. Evo, ja sam sejalicu raširio i sad da sipam seme.
23 razmak. Zrna ispadaju svuda. To je to. Evo, obišao sam prvi krug. Mekano je ovdje dosta, bez obzira na to što nije spremirano. Vidite, sejalice ide tamo nekih 5 cm dublje i ne treba, pošto vlage ima i preće izaći. Evo ga zrno. Evo ga još jedno. To je to. Dobro je. Evo ga i ovdje. Evo već se pobeže. Odlično.
Ova njiva je završena. 64 tara. To bi bilo to. Danas je 28. maj. Pa ćemo baš ispratiti kako će proći ovaj suncokret danas posejan. Sad ću javiti drugaru da sam završio. On može doći to odmah da oprska totalom, da se reši ove sirčine. Mada ja mislim da će morati posle još jednom sa nekim preparatom za suncokret, za sirak u suncokretu. Malo da očistim sejalicu, skupim i to je to. Gotova setva. Presevanje tačnije. Evo nas na suncokretu. Suncokret je juče oprskan vibalom, pošto ima na nekim delovima ambrozije, a ima i mnogo ovog samoniklog suncokreta. Kao što vidite, dosta ima samoniklog suncokreta, tako da će to morati da se šparta, pa smo odlučili da bacimo, da ga malo prihranimo pre špartanja. Bacamo Timakovu 25-icu. Rajko će vam objasniti detalje. Evo ovdje nam je komšija oprskao jednu brazdu. Ne celu, ali do pola. Ovo je sve samonik. To je nešto i ovdje, šta je ovo? Kao neko drvo.
danas na trećoj njivi. Evo i ovdje sam upravo bacio ovaj timak. Ovdje nema toliko samoniklog suncokreta, ovdje ima najviše ambrozije. Juče je oprskana vibalom, evo možda vidite kako je svenula. Ali ovo ćemo prošpartati za koji dan kad vibala odradi svoje. I nije mi jasno dakle toliko ambrozije. Ova njiva je bila perfektno čista prošle godine, bio je kukuruz. Dalje doletela sad s ovih uvratina, pošto je ovdje ova žica i voće, pa tu uvijek bude korovine. Nemam pojma. Evo još nešto zanimljivo. Danas je 28. maj, a evo ovo žito je skoro za vršidbu. Evo pogledajte. Ovo žito tačno može da se vrši. Malo nešto učmanulo. Dalo do onih suša ili od neke bolesti, ali evo pogledajte. Znači komotno može da se vrše. Ovo je vjerovatno neka ranija sorta, ali i za te rane sorte ovo je rano. 28. maj. Vidjeli ste šta se dešava sa suncokretom. Rekao sam da ćemo vam narednih dana objaviti video iz špartanja istog. Evo sad se nalazim na kraju u ovim kukuruzima, palo nam je još nekih 16 litara kiše i još malo popravilo situaciju. Toliko za ovaj klip, nadam se da vam je bilo zanimljivo. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!